Da li je Hashimoto izlečiv? Pitala sam se to skoro pre 4 decenije. Kada su mi prvi put rekli da imam Hashimoto, nisam ni znala šta je to tačno. Samo sam čula da je to nešto autoimuna bolest, da napada štitnu žlezdu i iskreno prepala sam se. Zvanična medicina kaže da Hashimoto nije izlečiv. To znači da ne postoji lek koji će potpuno ukloniti Hashimoto iz organizma. Ali ono što mogu da ti kažem iz ličnog iskustva, možeš sasvim normalno da živiš sa njim. Možeš biti stabilna, funkcionalna, pa čak i puna energije. Ako naučiš da ga pratiš i da neguješ sebe. Nekima terapija nije potrebna odmah, ako su hormoni u redu i nema simptoma. Dovoljno je da se ide na redovne kontrole, ali većina nas, kad štitna žlezda počne da slabi, dobija terapiju. Lek koji zamenjuje ono što žlezda više ne može da proizvede. Ako terapiju uzimaš redovno, onako kako ti je doktor prepisao, bit ćeš okej. Simptomi se obično povlače, ali kod većine nas se, usled brzog, stresnog i ludog načina života, znaju vraćati iznova i iznova i iznova. Umor, magla u glavi, nervoza, problemi sa koncentracijom, sve to se ponovo javi kad zaboravimo da stanemo i udahnemo. Zato nije samo do terapije. Mnogo pomaže i način ishrane, mirniji život, rutina. I da znaš šta ti smeta, a šta ti prija. Nisi sama u ovome. Terapija nije kazna, već pomoć da tvoje telo diše lakše. Redovne kontrole nisu gubljenje vremena. Znak da brineš o sebi. A tvoj stil života, on postaje oslonac. Nežan okvir koji te drži stabilnom i sigurnom u svim onim danima kada ti telo šapuće da mu treba pažnja. Sa Hashimotom sam počela da učim kako da budem nežnija prema sebi. Još uvek mi to ne ide uvek za rukom, ali se trudim da slušam tvoje telo, jer ono mi uvek nekako da znak kada treba da stanem, da usporim, da odmorim. Nije lako, ali pokušavam da ne guram sebe preko granica više nego što moram. Zato ako si tek saznala dijagnozu, nemoj da se uplašiš, da se prepadneš, samo se informiši, umiri i budi dosledna. Sa Hashimotom se živi i to kvalitetno može da se živi.